U okviru saradnje Kancelarije za mlade grada Subotice i Fondacije Tijana Jurić, kojima za cilj razvoj i promociju zajedničkih projekata koji se tiču bezbednosti mladih, danas je u prostoru Klein House-a održana tribina Stop trgovini ljudima. Na tribini su učestvovali predstavnici nevladine organizacije. Na tribini su učenici subotičkih osnovnih i srednjih škola imali priliku da se upoznaju sa pojmom trgovine ljudima, načinom na koji trgovci vrebaju žrtve, u kakvim uslovima žrtve žive, kako one izlaze iz lanca trafikinga i na koji način se pojedinac može zaštititi. Ispred nevladine organizacije Astra govorile su Jelena Buvač i Jovana Cvetković. I dakle, tribina nosi naziv Stop trgovini ljudima, dakle, bit će veliki akcenat na tome šta je trgovina ljudima uopšte i dakle, cilj ove tribine jeste prevencija prevashodno kod mladih ljudi kada je u pitanju bezbednost mladih. Kao što sam napomenula, mi ovo radimo u saradnji sa Fondacijom Tijana Jurić, koja već neko vreme sarađuje sa udruženjem Astra iz Beograda. Mi smatram da je tema bezbednosti mladih veoma važna i drago nam je da je veliki odaziv škola po ovom pitanju potvrdio prisustvo mladih ljudi i ono što jeste ideja da na ovoj tribini prisustvuju predstavnici učeničkog parlamenta iz svake škole i da oni na svojim narednim okupljanjima parlamenta prenesu znanje koje je steknu na ovoj tribini, zato što je važno da negujemo tu vršnjačku edukaciju i da zapravo mladi budu ti prenosioci ovako važnih informacija i kad je prevencija u pitanju. Pre svega, izuzetno mi je drago da se ovako nešto dešava u našem gradu. Grad Subotica jeste neko ko će ovakve stvari uvek podržavati. U tom nekom smislu, prvenstveno zbog toga što je nama u lokalnoj samoupravi veoma važno da se o ovakvoj jednoj temi razgovara i priča i što nam je sigurno na prvom mjestu i prioritet jeste bezbednost mladih. Mislimo da je to jedan od velikih problema koje postoje inače, ne mislim u Subotici, nego u Srbiji, u regionu, naravno i u Evropi. U tom nekom smislu vrlo je važno da mladi ljudi budu upoznati sa svim stvarima i svim iskušenjima koji ih čekaju i da budu unapred obavešteni možda kojim putem ne treba ići i da ne načine neki pogrešan korak. Pre svega zbog toga mi kao lokalna samouprava grad Subotica ćemo podržavati uvek ovakve projekte i stojat ćemo iza svega što se ide u tom nekom pravcu. Želim da naglasim da je iduće nedelje smo u Bačkoj Topoli, sada ćemo videti što se tiče predstave nasilja, nema opravdanja da gostujemo u subotičkoj školi već iduće nedelje, mislim da će to biti jedna škola na Paliću, ali o tome ćemo vas obavestiti i ponavljam, danas mi je izuzetno drago što će danas ovde biti prisutan i grad i član gradskog veća, Ostrogonac Vjekoslav, to je nekako i nama, da kažem, podrška samog grada izuzetno značajna i nadam se da ćemo u toj saradnji biti sve jači i sve bolji. Podaci pokazuju da je tokom 2015. godine zabeleženo 30 žrtava trgovine ljudima, što je manje u odnosu na prethodne. Reč je o osobama ženskog pola, od kojih su tri bile maloletne. Najveći problem je, ističe Jelena Buvač, što se ne zna tačan podatak da li ima manje žrtava ili je manji broj identifikovanih. U 2015. godini smo zabeležili negde preko 1800 poziva. Najveći procenat tih poziva bio je direktno u vezi sa žrtvama trgovine ljudima i ono što je značajno je što i dalje imamo veliki broj preventivnih poziva, odnosno onih situacija kada nas građani zovu da se raspitaju o sigurnim migracijama, o zaposlenju u inostranstvu itd. Nevladina organizacija Astra je od 2000. godine, od kada radi u Srbiji, identifikovala 460 žrtava trgovine ljudima.